Poštovani gledalci kanala Regionalna Karton Televizija, veliki pozdrav. Došla sam u jedan tržni centar koji je prazan. Sve to što je u tom periodu. Kao što vidite, ovdje imam fine obuće. Međutim, to je sve neudobno i sve je kinesko. Eto, to ti je odmah ta razlika. Garderoba, kinesko. Ovo su haljine koje se tretiraju kao svečane. Ali što najveći biser, to neke žene nose na posao. Mislim, prosto mi smo nekako zamijenili neke stvari. To je ono što smo rekla neki dan. Da li je ovo haljina, recimo, za natursku zabavu, recimo. Međutim, ja sam vidjela u večernjim satima djevojke, one normalno izlaze. I onda one kažu kako one imaju problema. Kako njih napadaju muškarci. Zašto bi muškarci napadali ženu, mislim, dobro, ima ludaka, to isto. Evo sad, u koju svrhu je recimo ovo? Da li je pižama, da li je, što bi ja rekla, u šal neki fold the goal. Ovu haljinu može naravno obući jedna zgodna djevojka, ali ovo je meni opet nekako za svadbu. Ja vam kažem, ovo se pobrkalo opet na neki lončić. Evo vidite gdje čovjek otvori kafić, u sredu, nečeg. I kao. Ovdje su muška odela. E sad, obratite pažnje kako su to uske nogice. Ili ti nogavice. Ko uđe u to? Nećemo diskutovati. Vidite ovo, ko će ući u to? Pa zar mi nemamo malo krupnih frajera? Pa imamo. Sve je napravljeno u svrhu nekih štosova o kojima vi možete da, mislim, razmišljate. Da li je tako ili ne tako. Odelce, znači, za one što bi ja rekla udavljene. Majestor za muškarce, izlog. Znači, samo moraš da boš majestorom. Izvolite. Išto gledam neku haljinu. Volim te čipke, šljapice i tako. To vam je tržni centar piramide, koji je nekad bio, kako se to kaže, in mjesto gdje su dolazile žene. Dolaskom Kineza to je puklo ko zvečka. I ja sam sad namjerno došla da vidim što se dešava s obzirom da su tamo oni goreli, ja neću da se rugam, to vam posla. Bože, sačuvaj, nisam ošto takav lik. Pogledajte vi ti sandala, to su gomile sandala, to je sve iz Kine. Pogledajte vi kako je to špicasto, molim vas. To je sve neudobno. Nema teorije da vi izdržite u tome. Pa šta ja znam, pola sata. Ali mi smo nekad imali peko, imali smo borovo, imali smo... Mislim, ja samo želim reći, evo sad niz haljina. Mene haljina interesuje, to vi znate. Ali pazite vi sad, evo ga jedna haljina za
neku debelu djevojku. Evo, ovo bi trebalo biti debela djevojka. Postao je debela djevojka. I ona treba lijepo se obuku. Evo ga sad, vidite se vi sad ovu obuću. U desnom uglu. To izgleda simpatično, ali to vam je Sky i render. Render je materijal koji se stavlja na rukave trenerke. Znači prva kiša kad to uhvati, ti si donji. Ovaj, i što sad, mislim, kao 40% sniženja. Da, znam. Je. Što je najgore što se meni ne sviđa? Ti trgovci, oni su tako nepristojni. Oni izađu, tako stoje kao neke barabeje. Kao nešto, šibicare, oni kao nešto. Hvataju žrtvu koja će da otvori novčanik. To se tako ne radi. To je nekulturno. Kažu, nemaju posla. Kako imate posla? Ovo je hajde. Ljubičanstvo nešto bi rekao. Lepa, ali zašto? Ova zelena razeda je već... Ninina flaša i džemper. Zanimljiva. Sezonsko sniženje. E sad, mene je ta sniženja uvijek bila interesantna. Zašto sam bila interesantna? Ako ti nešto snižavaš, kako se to kaže, ti to snižavaš kao, i šta sad? Ja kao kupim sad i kad ću da nosim? Znači sljedeće godine. U stvari, to sniženo je stvarna cijena koja je bila. Ja sam sad izašla iz tog jednog malog dijela, mislim, god imate 3 sprata, ja bi to mogla da hodam koliko hoćeš. 2 sata bi trebao biti klip. Sinoć sam snimila video zapis sa balkona, naravno mog. Ne znam da li čujete avion. Znači, noćas su letli avioni, ja ne znam šta je to. Ali sinoć sam uhvatila avion, snimak, video zapis aviona koji je bukvalno bio u nivou 4. sprata zgrade u kojoj živim. Znači, ljudi, na njemu piše Ju, ono, stari jugoslavenski avion. Ja zaista sam bila toliko odvaljena od života da sam ono vrištala na balkonu, čuo me komšija, ali vrištala sam u smislu, evo ga, eno ga, drž ga, evo ga, vraća se. Znači, i sad, taj snimak ja sam htjela da pustim, iskreno da vam kažem. Međutim, kažu meni ovi, moji drugari, momci koji mi pomažu, ma nemoj da puštaš, kaže, uhapsit će te. A što će, rekao, da me hapse? Pa kaže, si ti normalno? Pa što, rekao, šta, nisam ga ja pustila. Sad mene, a puštao je neki trag, vjerujte mi. Mislim, vjerujte mi na riječ, što da vam kažem. Ovo je jedna lijepa bašta u kojoj ja nekad često dođem da sjednem. Sad je tako neko čudno vrijeme, niti je toplo, niti je hladno i nisam nešto zainteresovana da sjednem. Svi koji žive u Beogradu znaju da je ovo tržni centar Piramida. Polako pretvara se u tu oronulu neku instituciju, što bi ja rekla. Zato što ljudi jednostavno, svi tu koji rade, oni očekuju da to, evo i to je pločica. Mislim, ko će to popraviti? To ljudi očekuju da im to neko drugi uradi. A ko je taj drugi? Povalja gradska vlast. Nemam pojma. Tako da, što da vam kažem? Ima tu svašta nešto da se, kako da kažem, prikazuje. I ja sam bila sad u nekoj obavezi, tu u blizini, pa sam zato i došla. Evo vidite, sad ste bloši za razvedi. Ja baš obilazim, evo sad sam na jednu udarla. I sad da nisam imala patike, razvala bi noge, što kažu. Evo vidite, tu su opet haljine. I sve su to, čovječe, haljine za provod. Nema haljina, ono, recimo sad radiš, kako da vam kažem, za svaki dan, za posao, pristojno, nešto kulturno. Sve je to garderoba za prostakluk, da ga tako nazovem. Evo, recimo, ovdje su tu neke dve radnje koje ja volim doći da pogledam obuću. Ali prestao sam i u njih da ulazim. Eto, iskreno kažem. Ta metražna roba u koju ja volim da uđem, ja ću sada uđem da vi vidite što to sve ima. Ja sam zaljubljena u te radnje.
na Tattoo House. Ali ovo je jedna veoma skupa radnja sa veoma skupim čipkama. Dobar dan. Ja sam došla malo da naparim oči, kako ste? Onako kako. Ovo je moja draga radnja sa čipkama. Pošto ja sam sigurno u nekom svom bivšom životu bila neka kraljica 100%. Je li imate, recimo ovako, kao rastegljivu traku, na primjer? To u pozamanteriju. Ne, u pozamanterijsku radnju. Treba proširim neku majicu, pa oni zato. Oni vam drže te trake. Aha. Mi imamo čipke, ali one se ne isplati čipke. Aha. Su daj, ovo ste baš lijepo namontirali lutku. Kako ste stavili ekstra svaka čast. Dobro, hvala vam lijepa. Prijatno. Dobro, vi se pitate sigurno zašto ja ulazim u ovakve radnje. Prvo volim. Drugo, iskreno vam kažem, ja volim modu, volim haljine, volim da žena bude žena, muškarac da bude muškarac. Mi sad imamo nešto kontra, što odstupa od naših balkanskih pravila, slavenskih, kako hoćete. Međutim, ja se bavim na neki način modom i iskreno vam kažem, tužno sam u što se to pretvorilo. Evo, ovo je recimo haljina, jedna najobičnija kulturna haljina koja ima i pristojnu dužinu. Evo, odmaknut ću se da je vidite i u kojoj možda se ide na posao. Ova prodavnica cipela, oni udaraju po ušima. To je strašno. Kažem, volim da se bavim modom, volim ja, imam ja i druge sklonosti prema ženskosti, prema, što bi se reklo, borim se za pravdu. Nervira me kada su ljudi, vidite što je izlog. Pazite, treba imati smisla i napraviti jedan ovakav izlog. Ovo isto je jedna prodavnica metraže. Ja nije da njih sad reklamiram, to su radnje u koje ja ulazim. Prosto ljudi imaju takvog smisla i stalno je čisto i stalno je oprano. I zaista, zaista ja volim proći ovuda, ako ništa. Tako da, eto, srdačno vas pozdravljam. Što bi se reklo, sa ispitivanja tržišta za kanal Regional Karton Televizija.